U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ona beše u početku u Boga. Sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj beše život, i život beše vidjelo ljudi. I vidjelo se svet u tamu, i tama ga ne uzeo. Posla Bog čoveka po imenu Jovana. Ovaj dođe za svedočanstvo, da svedoči za vidjelo, da svi veruju kroz njega. On ne beše vidjelo, nego da svedoči za vidjelo. Beše vidjelo istinito, koje obasjava svakoga čoveka koji dolazi na svet. Na svetu beše i svet kroz njega posta, i svet ga ne pozna. K svojima dođe i svoji ga ne primiše, a koji ga primiše dade im vlast da budu sinovi Božiji, koji veruju u ime njegovo, koji se ne rodiše od krvi, ni od volje telesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I reč postade telo i useli se u nas puno blagodati i istine. I vide smo slavu njegovu, slavu kao jedinorodnoga od Oca. Jovan svedoči za njega i viče govoreći: ovaj beše za koga rekoh, koji za mnom ide predamnom postade, jer pre mene beše. I od punosti njegove mi svi uzesmo blagodat za blagodaću. Jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade od Isusa Hrista. Boga niko nije video nikad. Jedinorodni sin koji je u naručju očinu, on ga javi. I ovo je svedočanstvo Jovanovo, kad poslaše Jevreji iz Jerusalima sveštenike i levite da ga zapitaju: ko si ti? I on prizna i ne zataja i prizna: ja nisam Hristos. I zapitaše ga: ko si dakle? Jesi li Ilija? I reče: nisam. Jesi li prorok? I odgovori: nisam. A oni mu rekoše: ko si, da možemo kazati onima što su nas poslali i šta kažeš za sebe? Reče: ja sam glas onoga što viče u pustinji: poravnite put Gospodnji, kao što kaza Isaija prorok. I behu poslanici od Fariseja i zapitaše ga govoreći mu: zašto dakle kršćavaš kad ti nisi Hristos, ni Ilija, ni prorok? Odgovori im Jovan govoreći: ja kršćavam vodom, a među vama stoji koga vi ne znate. On je onaj što će doći za mnom, koji beše predamnom, kome ja nisam dostojan odrešiti remena na obući njegovoj. Ovo bio vitavari preko Jordana gde Jovan kršćavaše. A sutradan vide Jovan Isusa gde ide k njemu i reče: gle, jagnje Božije, koje uze nase grehe sveta. Ovo je onaj za koga ja rekoh: za mnom ide čovek koji predamnom postade, jer pre mene beše. I ja ga ne znadoh, nego da se javi Izraelju, zato ja dođoh da krstim vodom. I svedoči Jovan govoreći: videh duha gde silazi s neba kao golub i stade na njemu. I ja ga ne znadoh, nego onaj koji me posla da krstim vodom, on mi reče: na koga vidiš da silazi duh i stoji na njemu, to je onaj koji će krstiti duhom svetim. I ja videh
i zasvedočih da je ovaj Sin Božiji. A sutradan opet stajaše Jovan i dvojica od učenika njegovih i videvši Isusa gde ide, reče: gle, jagnje Božije. I čuše ga oba učenika kad govoraše i otidoše za Isusom. A Isus, obazrevši se i videvši ih gde idu za njim, reče im: šta ćete? A oni mu rekoše: rabi, koje znači učitelju, gde stojiš? I reče im: dođite i vidite. I otidoše i videše gde stajaše i ostaše u njega onaj dan. I beše oko 9 sata. A jedan od dvojice koji čuše od Jovana i iđahu za njim beše Andrija, brat Simona Petra. On nađe najpre brata svojega Simona i reče mu: mi nađo smo Mesiju, koje znači Hristos. I dovede ga k Isusu. A Isus, pogledavši na njega, reče: ti si Simon, sin Jonin, ti ćeš se zvati Kifa, koje znači Petar. A sutradan namisli izići u Galileju i nađe Filipa i reče mu: hajde za mnom. A Filip beše iz Vicaide, iz grada Andrijina i Petrova. Filip nađe Natanaila i reče mu: za koga Mojsije u zakonu pisa i proroci, nađo smo ga, Isusa, sina Josifova iz Nazareta. I reče mu Natanailo: iz Nazareta može li biti što dobro? Reče mu Filip: dođi i vidi. A Isus, videvši Natanaila gde ide k njemu, reče za njega: evo pravoga Izraeljca u kome nema lukavstva. Reče mu Natanailo: kako me poznaješ? Odgovori Isus i reče mu: pre nego te pozva Filip, videh te kad pijaše pod smokom. Odgovori Natanailo i reče mu: ravi, ti si Sin Božiji, ti si car Izraelja. Odgovori Isus i reče mu: što ti kazah da te videh pod smokom, zato veruješ? Videćeš i više od ovoga. I reče mu: zaista, zaista vam kažem, odsele ćete videti nebo otvoreno i anđele Božije gde se penju i silaze k Sinu čovečijemu.